Fikrete, šta radiš tu? Šta kvasiš zid? Po savjetu doktora, profesorice. Ma kakvog doktora, šta ti savjetovao? Pa rekao mi je da stavljam obloge na mjesto gdje sam se udario. Ti si udaren potpuno, idi sedi tamo na mjesto, brzo. Pa dobro, brzo. rekao doktor. Ajte svi, molim vas, uozbiljite se, dolazi nova profesorka, kako sam rekla. Profesorka. Dobar dan, ovo vam je nova profesorka, nova školska godina. Da, ja sam vaša nova profesorka, Bucka. Izvolite, držite čas, vidimo se. Sedite, hvala. Joj, kakva je prava pucka, vidi. A kakva Bucka, to je žena i... Izgledate kao $1.000.000. Rado bih vas rasitnio i trošio na tenane. Milion? Da. Pa vi ne znate ni do 10 da brojite. Oj, djevojko! Izađite, vratite se. Kako tu ulazite bez kucanja? Molim vas. Oprostite, Kuca se kad se ulazi. Zadnji put kucno koljima u jedno drvo. To je klasična budala. Napred. Dobar dan, profesorice. Dobar dan, izvolite. Kasni. A zašto kasnite? Zbog lifta. Kog lifta? Lifta, ovoga napolje. Imam Objasnite problem mi sa malo, liftom. molim vas. No, svaki put, profesorice. Lijepo piše tamo na njega. Nosivost za 4 osobe. I ja čekam još 3 da dođu, pa da se popnem gore. Ko ste vi, gospodine? Ko sam ja? Da. Sad ću ukratko da vam objasnim, profesorice. Samo kratko, molim vas. Ja sam Đuro. Ajde. Radiša dolazi na ručak, na primjer. Igram se bre. Radiša dolazi na ručak, kad ti lijepo kažem. Igram se bre, mama. Radiša, pizda ti materina. To bi bilo to, profesorice. Ali eto vidite, ni 5 minuta ne možeš biti Srbina da te neko ne otera u pizdu materinu. Bre, šta se izmotavate vas dvoje? Sedite, molim vas, sedite. Zahvaljujem. Da li je još neko nešto spremio? Ja sam spremio jednu priču pod naslovom Jedan dan iz seoskog života mog. Jel mogu da izvedem? U ovoj priči treba da mi pomogne Ubavka. Ona će da glumi moju ženu Radojku, a treba i Janez da glumi isto. Ja ću da budem prasence. Radojka i ja se vraćamo sa stočne pijace i kupili smo prasence. Ja mislim da zbog verskog pitanja ja ne mogu da mu gledam prasence. A niko te ne treba da ga jedeš, možda ga gledaš. Možda ti se i svidi. Ajde. Odi. Ja kad čim čujem prasa učiteljice, meni mi se povraća. Tako. Sedi Janez. Odlično. I mi se na traktoru vraćamo kući. Tu je negdje oko 10 ujutru. Idemo. Koči, polako! Šta bre polako? Mogu ja sad? Možeš. Sedi. Pazi na te rupe, jebem te u dupe. Bram. Nisam prošao ni 200 metara od pijace kad Radojka viknu. Koči, Milojko! Oće mi se. Povučem ručnu, siđem sa traktora, prostrem šatorsko krilo ovako na livadi, omlatim Radojku jedare, žurimo kući, opet ga upalim, i krenemo dalje, nisam prošao ni 100 metara, Radojka opet vrisnu. Koči, Milojko! Oće mi se opet. Opet, a ja! Zakočim, povučem ručnu, siđem dole, prostrem jedno, ne šatorsko krilo, nego ćebence, omlatim Radojku dvare, vratim se na traktor. Krenemo mi dalje. Nisam prošao ni 50 metara, ova opet vrisnu. Milojko! Molim. Mi se saka! Šta? Opet mi se saka! To ja! Opa! Zakočim. Kažem, slušaj bre Radojka,
Slušaj bre, Radojka, pređi sa tih krastavaca i sedi na lubenicu, počelo je da smrkava, nikad nećemo stići kući. I na prasence. Ue.